sad da poziramo, a? Prešla lopta tamo. Kako hoćeš? Ne, Možda 20 minuta. možda 15. To kažem. Misliš? Mislim da ima 25 možda. Što padne gola nestane. Će vidjeti ko za 3 godine. Ajde Stefić! Mocnije! Sad. Sad ja ću. Tako se 27. Neki 20 minuta, 23. Pazi, Igore na mesti je više. A, biću, kad krećeš ti u teretar? A koliko ostaješ ti? Čujem kod Damira se. Recimo odlično uslove sam, znaš šta? pa čekaj, on je ovdje trenirao ili Bask? Ne, ovdje Borč i Bask. Šut.
vratiš. Zamoli čovjek. Čuješ? Sudija bre, halo! Pazi kada pomera.
Svaki put svi se.